A da li treniraš i, ajde kažem, kompetitivno trčiš u istoj opremi? Da, to je jako važno. Dakle, ne možemo sebi dozvoliti da testiramo trku na sam, da testiramo opremu na U samoj samoj trci. trci. Dakle, tu može biti iznenađenja. To mogu biti možda neke male stvari, možda ziper nije adekvatan za recimo polarnu trku ili možda Šav na pogrešno upravo to, mesto. ili možda vam ne odgovara, ne znam, oprema u struku, da treba tu male korekcije da se naprave. To sve radite u procesu testiranja. Dakle, na samim dugim treninzima, aha, tu vidim neke stvari u smislu kao ovde bi mi trebao džep da se doda, ovo treba da, ne znam, da izbacim sve metalne delove, jer mi to ne treba na hladnoći, ovde ću da stavim, ne znam, dodatnu gurtnu za štapove, šta god. Jednostavno, to sve mora da se proba. Jovica Spajić, čovek od vere i snage, ponosni otac malog Vuka, aktivni pripadnik specijalne antiterorističke jedinice MUP-a Srbije, jedan od najboljih i najcenjenijih ultramaratonaca na svetu koji 2012. godine postaje reprezentativac Srbije u ultramaratonu. Tada kreće da predstavlja našu zemlju na neverovatnim trkama širom sveta koje pomeraju granice izdržljivosti i snage. Sve su ovo reči koje možete pronaći i one govore o jednoj strani ovog neverovatnog čoveka. Ono što se krije iza je čovek koji će nesebično podeliti svoje znanje, svoje vreme i imetak. Kao takvog ga svi mi, njegovi prijatelji, poznajemo i cenimo. Naš dragi prijatelj i gost naše emisije, sa njim pričamo o njegovoj poslednjoj trci i naravno o opremi koju je koristio. Podelit će se nama ono što je opreme naučio iz dugogodišnjeg iskustva i sve ono što još uvek uči. Nekako uvek nam je drago da u emisiji budu pozvani neki naši prijatelji sa kojima uvek imamo jako dobar kontakt i jako se i družimo i želimo da provodimo vreme sa njima. Jedan od naših najdražih prijatelja i ljudi koje uvek volimo da vidimo, više ne mogu da kažem u gostima kod nas, ali da se što češće vidimo, je naš drug Jovica Spajić. Pa ovim hoću da te pozdravim i da ti poželim još jednom dobrodošlicu kod nas. Hvala puno na pozivu, kao što si lepo rekao, ovo je više, da kažemo, prijateljski razgovor, jer znamo se koliko, više od 10 godina, Više, da. sarađivali smo, počevši još od davnih dana, kad si, ako se sećaš, radio i u Gori, tu je počelo naše poznanstvo i drugarstvo, i sarađujući kroz sve te projekte, mi smo nekako i sazrevali, i ti i ja, i evo, došla je ta prilika da možemo da i vašim pratiocima podelimo sva ta lepa iskustva, da ispričamo i neke fine anegdote, da se podružimo, eto, da napravimo eto nešto možda što će biti inspirativno i za naredne generacije koje dolaze. Sa Jovicom uvijek nekako imamo gomilu nekih novih tema i iz projekta u projekat, iz trke u trku se nekako pratimo, pričamo o opremi, o svemu, ali ko zna na koliko projekata smo već radili zajedno, ali ovaj poslednji projekat mi je nekako mi je najbolji. Kako je bre to popeti se tri puta na Everest i sići u 4 dana? Hvala, zanimljiva komparacija, ali evo, probat ću da budem što konkretniji. Pre svega, u današnje vreme, kao što znate, često se spominje taj izraz Everesting. I meni je to jako teško i nekako ne dajem sebi na značaju niti pravo da spominjem uopšte Everest u bilo kom smislu vezano za svoj projekat. Everest je, što kažu, vrh sveta, krov. Ono čemu svi teže, barem u onom svetu outdoora, planinarstva, alpinistike. Ono što sam ja uradio jeste projekat koji se desio u Švajcarskoj, u švajcarskim Alpima. U pitanju je trka koja se zove Swiss Peaks. 365 km, 27.000 kumulativnog uspona, od čega i potiče ta Da. komparacija. To isto toliko spusta, jedna jako zahtevna tehnička trka, trka koja je trajala 104 sata u mom slučaju, gde sam zajedno sa našim najboljim regionalnim skyrunnerom Danielom Krstulovićem Oparom u duo kategoriji uspeo, slava Bogu na tome, i zdravo da završimo trku i da pobedimo i da naš region predstavimo na jedan zaista lep način i pre svega pokažemo da čak i u ovim uslovima u Srbiji, Crnoj Gori, Hrvatskoj, Bosni, Sloveniji može da se spremi i te kako dobro za
tehničke alpske trke koje su izuzetno kompetitivne. Ove godine je startovalo 350 takmičara, 150 ljudi je završilo trku, što dovoljno govori prilog činjenici da su vremenski uslovi, tehnički uslovi bili izuzetno zahtevni i da je ovogodišnja edicija bila za nijansu teža nego prošlogodišnja. Skroman kao i uvek mi je rekao jednu jako bitnu stvar. Koliko sati posle vas su došli drugi? Mi iskreno tokom cele trke smo imali neki svoj ritam i naprosto dobili smo pogrešne informacije. Stalno su nam govorili da je drugi par na nekih 5 do 6 sati za nas, što uopšte nije mnogo u planini. Da, u tim takvom obliku trka. Upravo tako, gde jedna mala greška može da napravi veliku vremensku razliku. Na kraju, kada smo završili, sljedeći par je došao tek 23 sata posle nas, što je poprilično razlika. Skoro dan. Ali opet kažem, specifičnost trke, jer je trka predugačka, naprosto ne daje vam prostor za kalkulacije, za neke sada strategije, nego trčite onoliko koliko možete i posebno je zahtjevno trčati u paru. Dakle, trebali smo se prilagoditi jedan drugome, osluškivati jedan drugoga, sarađivati, raditi na našim slabostima, hrabriti jedan drugoga i eto, Bogu hvala, nekako smo se dobro osjetili, našli smo dobru energiju, dobar ritam i dobar balans u svemu i uspeli, eto, uspešno da završimo projekat. Čisto za ljude koji nisu otpratili, to je trka koja je prosečna nadmorska visina 2000 metara otprilike, a išli ste skoro do 3 i nešto ili do 3, je li tako? Jeste, 26 vrhova preko 2000 smo popeli u toku samih. 26 vrhova preko 2000. I sve vreme ste negde između 2500, 2800, pa se spuštate recimo do 500. Dakle, velike varijabile u uspanima i padovima, što ima izuzetan uticaj na koštano-mišićnu strukturu, na kvadricepse, recimo, pogotovo kad se rade nizbrdo i tu treba voditi računa. Pričat ćemo kasnije vezano za same pripreme. Tako da je to nešto što je jako bitno kad se radi taj segment vizualizacije trke. Da imate naprosto svest o tome u šta se upuštate i koliko je projekat kao ovakava trka kompleksan i poseban na svoj način. Pripremajući se nekako za ovaj projekat i kad smo pričali vezano i za opremu i za sve živo, bili smo baš onako fokusirani na nekom aspektu neke zime, neke hladnoće. Dan, dva ranije je na UTMB-u padao sneg i ostalo. Ali? Jeste, što je bilo neverovatno. I mi smo tako koncipirali generalno obavezna oprema koja je potrebna za ovu trku. Vi morate da imate izolativnu odeću, jaknu, pantalone koje su vetrootporne, vodootporne, jaknu sa tri sloja koja će vas zaštititi od svih elemenata, dakle, dereze, kamašne, toplu zimsku odeću, više slojeva. Ali ove godine se desilo baš suprotno. Imali smo temperature koje su dostizale 30 stepeni preko dana. Na 2000, gde je sve eksponirano. Znate, i onda se desi da naprosto 90% takmičara se suoči sa tim segmentom koji nisu trenirali. Ja sam, slava Bogu, imao tu mogućnost da na našoj staroj planini imam relativno slične uslove kakvi su bili ove godine. Tako da sam otišao izuzetno dobro adaptiran. Naravno, oprema je bila više prilagođena nekom pustinskom trčanju, gde smo mi nosili majice dugih rukava da budemo zaštićeni potpuno od sunca, kačkete, marame, sve ono što je potrebno i naravno dodatnu tečnost, koja je jako važna, hidracija. Neočekivani uslovi. Neočekivani uslovi, a opet i čak i tokom noći nije bilo toliko hladno, ali imate tu temperaturnu inverziju, veliku razliku temperaturnu u stvari, gde se spuštala temperatura do 5-6 stepeni, to je znalo da napravi dosta problema. Da. Spremili ste svašta od opreme, sve. Šta ti je bilo ono najznačajnije od opreme ili bolje da pitam, jesi nešto zaboravio? Jesi želeo nešto, žalio za nečim što nisi poneo? Ono što mi se sjajno pokazalo jeste, ne volim toliko da robujem brendovima, niti da spominjem imena, ali evo, ako si me pitao, reći ti konkretno zbog ljudi, jednostavno možda će neko da pribavi taj komad pa da mu bude značajan ako radi neke slične projekte. Chance Running, kao šansa u prevodu Chance, to je jedan mlad brend izvorno iz Girone, iz Španije, koji su
oformili moji prijatelji prošle godine, gdje sam ja direktno uključen u ceo projekat od početka. Napravili smo jedan komad, to je baš ta majica dugih rukava, mm-hmm. koja je ultra lagana, jako je dišljiva, ona je od recikliranih materijala, izuzetno je lep fit, dakle nije uz telo, nije preširok, naravno. I to je nama obojica smo je nosili od početka do kraja, bukvalno u jednoj istoj majici smo završili i antibakterijska svojstva ima. Tako da je to recimo preporuka, to nam je obojici bio onako, baš kad smo završili trku konstatovali smo da je to bio tačan i dobar odabir. Mm-hmm. A što se tiče stvari koju bih voleo da sam imao, da. Često tokom svojih trka, pustinskih posebno, pa i planinskih ultramaratona u eksponiranim erijama, koristim taj, u Americi je poznat izraz buckle hat ili taj šešir, da. Koji vam pruža zaštitu 360 stepeni. I recimo to je nešto što mi je recimo ove godine palo na pamet da sam poneo, bilo bi sjajno, jer vam on pruža baš tu super zaštitu, tu ste zatvoreni i naprosto bolje odolevate tom zračenju sunca. Da, pogotovo na tim nadmorskim visinama, yes. ovo je zračenje onako prilično nezgodna stvar. Pomenuo si da je majica reciklirana, to kod nas još uvijek nije toliko bitno, a nekako ja smatram da bi svi trebali da povedemo računa o tome da ta oprema stvarno treba da bude taj neki recycle stvarno realno. Ja se zaista slažem i negdje radim na tome da naprosto čak i ta majica da pokušam da iskoristim sve njene dobrobiti do kraja. Dakle, kao što sam, da se ne ponavljam, mi smo jednu tistu majicu celu trku, 365 km, 104 sata. Dakle, važno je istaći da mi smo išli na tu kartu da napravimo produkt, proizvod koji će da bude dovoljno izdržljiv, da možete da ga nosite 2, 3, 4, 5 godina. Da. I tako koliko... I to u uslovima i trka i treninga, naravno, i treninga, svega, baš ono... Upravo tako. I ideja je naprosto da svi koliko je do nas individualno doprinesemo toj svesti o recikliranim materijalima, da jednostavno smanjimo koliko je god moguće taj negativan utjecaj koji ima eksploatacija prirode generalno. Ali opet da ne budem licemer i cinik, ja pričam samo iz svog ličnog iskustva onoliko koliko ja mogu na nekom mikroprostoru da uradim. Kad pričamo o iskustvu, šta ti je ova trka donela kao neko specifično iskustvo, kao nešto što je drugačije nego na drugim trkama? Tražio sam Vanja potvrdu. Opet mm-hmm. ponavljam. Zašto? Trenažni proces koji je vodio do Swiss Peaks trke je bio malo drugačiji. 5 mjeseci recimo pred samu trku ja sam radio tu bazu koju sam striktno sproveo u smislu dugih kilometara u planini, dakle pravio se taj temelj izdržljivosti sa jako malo vežbi snage, pliometrije, propriocepcije. Kako se bližila trka, pojačao sam izuzetno, prvi put da sam toliko, posle ne znam koliko godina, kad sam prestao da se bavim sportovima borenje, sad sam vratio to vrijeme koje sam proveo radeći vežbe snage mm-hmm. i mobilnosti, posebno se oslanjajući na i stavljajući akcenat na vežbe za ceo kinetički lanac, od zadnje lože mm-hmm. preko gluteusa do lista do stopala, pa i kvadricepsa. To radio sam dosta na snazi, mm-hmm. pa i snazi gornjeg dela. Dakle, to su bili treninzi sa slobodnim tegovima, sa girijama, sa raznim kružnim treninzi, plus kako se bližila trka, onda sam radio specijalizaciju gdje sam u glavi zamislio, znam gdje idem, tamo će biti dosta vertikalnog uspona i pada. I onda sam našao na Staroj planini, koja je moje izvorište, jednostavno tamo odlazim i tamo radim 90% priprema za sve projekte. Našao sam najstrmiji uspon koji sam mogao, u 5 km to bude više od kilometar uspona mm-hmm. i radio sam repeticije, dakle ponavljanja, gdje je i teren bio jako tehnički zahtevan. Da, tamo je karst praktično maltene kao na Alpima i Dolomitima. Tako je, i bukvalno sam išao 10 dana pred start trke, ja sam završio posljednji trening, dakle relativno blizu, ali sam znao, dobio sam na samopouzdanju, vratio sam te uslovno rečeno pod znacima navoda planinske noge, imao sam kontrolu nad nizbrdicama, osjećao sam se jako snažno.
Zašto? Vezao sam temelj koji je činio taj dugi trening. Imao sam silu i snagu koju sam stekao radeći specifične treninge snage sa slobodnim tegovima i vežbe snage. I radio sam specifične treninge u planini na kraju, na Staroj planini, što mi je dalo samopouzdanje i taj ritam, ritmičnost u planini. Otišli smo 5 dana pred start samog. Aklimatizacija. Tako, aklimatizacija. Čak smo i tih 5 dana trenirali svaki dan 20, 25, 30 km sa mnogo uspona. Bili smo donekle umorni. Možda je to u nekim slučajima i greška, ali nama je to dalo taj osjećaj dobre adaptacije na same uslove, na taj teren, na taj kamen, na taj vazduh, na tu vodu. I mi smo ušli u trku bukvalno kao iz topa. Samo smo nastavili, kao da smo radili... Mi se samo produžili tako je, trening. Tako je. Da je sreće bilo, recimo, da smo mogli da odemo 2 nedelje ranije, pa da to bude još bolje, da još svežije uđemo, ali i ovako ispalo dobro. Dakle, mislim da je to ovaj put bilo, eto, taj saznajni aspekt, da je meni bilo jako važno da imam tu potvrdu, da bih ja mogao sutra svoje iskustvo da prenesem i na mlađe generacije i da im objasnim srž kako bi, recimo, uslovno trebalo trenirati za određeni projekat. Ljudi misle da u našoj zemlji nema uslova za takve neke ozbiljnije treninge ili tako nešto, ali očito da to nije baš tako. Ja bih podvukao opet reč kreativnost. Dakle, morate prvo u glavi da zamislite tu sliku terena i planine gde idete. Ja sam bukvalno pogledao sve što je mogla se nađe, svaki video zapis vezano za samu trku, svako svedočanstvo, svaki testimonijal, svaku povratnu informaciju, sve što sam mogao da nađem. Mesecima sam čitao, upijao informacije, pravio neku svoju sliku. I onda sam stao i razmislio gde ja to mogu u Srbiji, da. Crnoj Gori, Bosni, na Balkanu, tu u okruženju gde mi je blizu, da mogu izbog posla da se organizujem, da skoknem. Šta je to što mi treba? Prvi deo, recimo, trke je bio sličan Staroj, drugi deo je bio sličan Durmitoru, treći deo je bio sličan Suvoj. I onda sam pravio slagalicu. Posljednji deo je bio sličan Rtnju. Otišao sam na Rtanj kao posljednji trening pred odlazak. Uradio tamo, imao tu percepciju. Tako da može, ali kreativnost je ključna reč. I analiza. I analiza, naravno. Prvo analiza, a onda kreativnost. Tako. Ti u stvari učestvuješ na izuzetno različitim vrstama trka, pustinje, prašume, Himalaji, ne znam, trke na ekstremno niskim temperaturama, ovakve planinske trke. Koliko je oprema specifična za određeni tip trka na kojima učestvuješ? Koliko je ona specijalizovana? Usko. Hvala ti na pitanje, odlično je pitanje, ali ću još jednu digresiju. Također, ne izbegavam ni ravne asfaltne trke, dakle trke na drumu. Zašto? Zato što smatram da treba atleta da bude kompletan, da radi na tom segmentu brzine. Brzina se može unaprijediti jako po ravnom, dakle radeći te intervalne treninge ili tempo trčanja. Tako da ja planiram u budućnosti, naravno, da dam sebi taj neki izazov, da radim još dodatno na tom segmentu, zato što smatram da tu mogu još da napredujem. I da budem bolji u onome što je moja, da kažem, specijalizacija, to su ekstremne trke izdržljivosti u nekim nepristupačnim predjelima planete Zemlje. Oprema, odeća, jako važan segment, izuzetno bitan za svaki projekat ponaosob. Svaki kontinent, svaka zemlja, svaka erija u kojoj se trka održava vuče svoje zakonitosti. Pričali smo u predrazgovoru da je jako važno istražiti zemlju u koju ideš, klimu, temperaturu, narod koji tamo živi, šta oni nose, šta oni preporučuju vezano za opremu, za neke sitne detalje, čitati, zaći malo ispod površine, sve što više čovjek zna, a da ne odlazi previše u širinu, nego da se drži striktno nekih smernica, dobrih tekstova, može da bude korisno. Tako da oprema može da bude krucijalna kad pričamo o ultimativnom rezultatu. Ako idemo na polarne trke, naravno, specijalizowana oprema za taj vid aktivnosti, ako su pustinske trke, dijametralno različito. Ako su planinske trke, to je neki miks. Tako da, sigurno da ima... Ta specifičnost opreme je u stvari nešto što nas dovodi do čuvene priče da
jako mora da se vodi računa o svakom sloju, o svakom delu, o svakom segmentu toga, težini, vrstama materijala, ako ti hoćeš da budeš ultra kompetitivan. Slažem se. Ako želite da idete na rezultat, na pobedu, ovaj sport je izuzetno napredovao, sve više i više takmičara dolazi, sve se više i više pojavljuje mladih ljudi, željnih dokazivanja, sponzorskih ugovora, sve je postalo na izuzetno visokom nivou. Ali opet, jako važno istaći, svi smo mi individue za sebe, ono što meni odgovara, možda neće tebi odgovarati. Da. Drugačija je konstitucija, procenat masti, genetika, termika. Upravo to, genetski inženjering, termika, glava pre svega, reagovanje tokom noći, preko dana, na toplom, na hladnom, svi smo mi različiti. Postoje naravno neke zakonitosti, pričamo o slojevitom načinu oblačenja gde je stalno, to je već ispričana priča. Ali jeste to suština, tako, to je srž. Samo treba pronaći adekvatne slojeve konkretno za individualno za sebe. Ja pričam, i za trku za, da, na koju ideš. Ja pričam upravo to, da. Ja nikad neću zaboraviti Arrowhead, to je u stvari trka koju si maltene na minus 30 pretrču aktivnu vežbu, yes. Više slojeva aktivnog veža. Yes. Ali sam meni bilo, da. Da, ali sam našao nešto što striktno meni odgovara, da, testirao, to je isto jako važno. Sjećam se toga kako smo to ređali, sačuvaj Bože, yes. baš je bilo nevjerovatno. Yes. Da li postoji neki univerzalni komad opreme koje koristiš maltene na svim trkama? Pa, evo, i to je jedno smešno pitanje, jako je teško naći baš univerzalni komad, ali recimo nešto što je uvek prihvatljivo, to je, pričamo, za sve trke ovoga sveta, to su recimo te bandane, buffovi koji mogu da budu jako korisni. To je taj aksesuar koji je jako potrebit, taj buff. Buff je u stvari kompanija iz Španije, ali je umrežen stav da se buff tretira sve te marame koje se koriste oko vrata, da upiju znoj na čelu i tako dalje, koje imaju zaštitu od sunca, recimo to koristim na svim trkama i možda bude jako prikladan aksesuar i korista, naravno. To je nešto što koristim na svim trkama. Da. Sve ovo ostalo je totalno različito. U zavisnosti od trke. Jest. A ovaj... Da li... I možda, izvinjavam se, evo sad sam setio, recimo, čarape koje koristim, pričam samo, ne koristim iste čarape, pričam o modelu, nego kompozit materijala je uglavnom vezan za merino vunu, koja je po meni, recimo, jedan od najsofisticiranijih, najboljih materijala poznatih čovjeku, jedan čisto, od. Da, čiste ili kombinovana sa... Kombinovane, da. A da li treniraš i, ajde kažem, kompetitivno trčiš u istoj opremi? Da, to je jako važno. Dakle, ne možemo sebi dozvoliti da testiramo trku na da testiramo opremu na samoj trci. Dakle, tu može biti iznenađenja. To mogu biti možda neke male stvari, možda ziper nije adekvatan za recimo polarnu trku ili možda šav na pogrešno upravo mjesto. To, ili možda vam ne odgovara, ne znam, oprema u struku, da treba tu male korekcije da se naprave. To sve radite u procesu testiranja, dakle na samim dugim treninzima, aha, tu vidim neke stvari u smislu kao ovdje bi mi trebao džep da se doda, ovo treba da, ne znam, da izbacim sve metalne delove jer mi to ne treba na hladnoći, ovdje ću da stavim, ne znam, dodatnu gurtnu za štapove, šta god, jednostavno to sve mora da se proba. Tako da sam ja nekako pristalica praktičnog rada na terenu, dakle testiranje, i onda nađeš sebi neki optimum. I ta korekcija, to je toliko lepa stvar, to je toliko inovacije, to je toliko date sebi nekako tu slobodu, i onda kad završite projekat, vi ste srećni jer ste uradili, vi ste utkali tu deo nekog svog ličnog iskustva, neke svoje lične legende koju pratite. Samo da pojasnim dokle ide cela ta priča, malo pre smo pričali o vrsti metala od koga će biti napravljene neke šnale, da li je to čelik ili je bres ili neka varijanta. Definitivno je ti detalji u stvari čine ono malo što će prevagnuti ka pobedi. I što je jako važno, nije suštinski ni pobjede toliko, nego da se vratite zdravi kući. Dakle, sačuvati zdravlje pre svega, jer stalno se vodi polemika i dobijam često pitanje, super je to što radiš, ali čemu to, zašto radiš te ekstremne trke, to je preopasno, dovodiš u opasnost i svoj život, tvoja porodica pati i tako dalje.
Ali ja opet se vraćam na to, ja sam u ovom sportu dugo, već punih 13-14 godina i to neko lično iskustvo, veliko iskustvo mi daje za pravo i taj neki lični osjećaj da sada ti projekti ne budu toliko opasni. Znam u što se upuštam, svjestan sam opasnosti koje dolaze i zato i prilazim sa ovoliko detalja. Ne zato što sam ja neki, kako koristi izraz, perfekcionista, nego naprosto što više znam, manje je vjerovatnoća da će se desiti neke stvari opasne po zdravlje pre svega. To je stvar koja nažalost u našoj kulturi nikad nije uneta kako treba po meni, je da ako sprečiš analizirajući stvari šta sve može da se desi ili ako ti sve to promisliš, jednostavno i ne do Boga ako se dese, spreman si. Tako je, imaćeš odgovor. Da reaguješ. Imaćeš odgovor, rešit ćeš dilemu u samoj trci. Da li je to korekcija opreme na samoj trci, jer se često dešavalo. Aha, pogrešio sam u smislu da li sam obukao jedan deo opreme više nego što treba, u smislu jedan layer više, pa ću skinuti jaknicu, obući nešto drugo. Ali to znam, jer sam to testirao tokom treninga. Svestan sam šta koji komad može da mi podari. Da li mi treba veštačka izolacija, ali mi treba prirodno perije, da li sam statičan, da li sam spori, brži. I te kako, jer to imate u glavi, kao neku fusnotu, čak i u trenucima ekstremnog umora, neispavanosti, iscrpljenosti, kad mozak radi na nekom rezervnom modu. Vi znate, jer ste te procedure ste prošli 1000 puta, vi to radite po refleksu, tačno znam šta treba da radim. Tako da su to neke stvari koje se rade tokom treninga. Jako važno. Koliko su ljudi svjesni, sad si rekao jednu stvar u kojoj samo ljudi koji učestvuju u sportskim aktivnostima koje su izuzetno dugotrajne mogu da skapiraju. Koliko je stvari taj, na engleskom je sleep deprivation, nedostatak sna, remeti sve? Izuzetno. Koliko je to stvari? Izuzetno. Da to objasnimo ljudima, ljudi retko imaju prilike da... Meni se to dešavalo mnogo puta. Naprosto vi tada i neke najbazičnije radnje ne možete, refleksi su usporeni, mozak sporije radi, sporije generišete informacije, donosite možda odluke koje nisu adekvatne u smislu navigaciju, ako treba da, da navigirate kroz neku područje koje nije pokriveno markacijama, jako sporo to ide. I onda to morate da radite tokom treninga, opet ponavljam po ko zna koji put, dakle morate da dovedete telo u stanje neispavanosti da trenirate recimo back to back treninge, recimo subota, nedelja, duge treninge, po noći, po danu, čeonu lampu, recimo banalna stvar o kojoj ljudi ne razmišljaju, evo daću savjet. Promijenite čeonu lampu, zato što ako koriste samo jedno svetlo, to vam daje osjećaj nekog, neke monotonije, to vas uspavljuje. Ako promijenite bim na lampi ili ako promijenite širinu, usku, vi dajete novu dinamiku. Pokretima, mehanikom trčanja, ubacujete štapove, brz hod, fartlek trčanje, tu pospešujete tu budnost, recimo. Naravno, kofein može da pomogne. U ograničenim količinama, tu se mora voditi računa. Dakle, može da promijeni tok trke taj sleep deprivation. Jako bitno. Meni se dešavalo na polarnim trkama da moram da crtam strelice, da idem u dobrom smjeru jer mi se činilo da se vrtim u krug. Zašto sam bio neispam? A predjeli su isti. Dakle, morate da nađete neki modus kako da ostanete zdravorazumskog razmišljanja. Kad pričamo o polarnim trkama, koliko je ta oprema za zimske uslove baš specifično nešto što je onako izdvojeno iz svega ostalo? To je svijet za sebe, verujte. Ja sam imao negativne iskustva, ljudi koji me poznaju, pričali smo o tim promrzlinama koje sam doživio tačno pre 5 godina na jednoj trci u Kanadi. Evo tad je počelo moje angažovanje više oko te opreme u polarnim uslovima. Šta to znači? Okrenuo sam se istraživanju naroda koji žive u polarnim podnebljima, ne samo u Kanadi, već i u Sibiru i na Aljasci i u Skandinaviji, u delovima Finske, Švedske. Jednostavno morao sam da dobijem dobre odgovore. Suština je u tim prirodnim materijalima i to sam ispitivao i pokušao sam da nađem neki balans. Šta znači balans? Obično su ti prirodni materijali vanja teški, jel tako? Složit ćeš se. I onda sam pokušao da nađem nešto što bi bilo miks, hibridni recimo produkt, miks prirodnih materijala i nešto što je recimo dalo, što su dale savremene fabrike. I onda sam pronašao neke komade ili sam sam pravio prototipe opreme, poučen nekim
svojim iskustvom i osjećajem. Tako da dosta sam se angažovao oko toga. Opet suština je u slojevima. Pričat ćemo posle o konkretnim slojevima šta ja koristim da dam eto neke smernice. Dakle, slojevi su suština.